Amilimin uselude boyka. I godina života. Hrana vam puno ljubši u svemu. Ja sam se hranio žitaricama, vrdurom 75% kako pravilo kaže da sipe posao proteina, malo mesa, evo sam je ovaj prijatelj donio malo ribe, ribu sam, znaš kad je u Zagrebu, kino se riba jela je tako. A ra, uvijek. Ja sam 50 godina kod jedna mala veslića sa ujcom, zvali su ga morski vuk, sve zna, od njega sam naučio koralju. I kad sam donao narastao, onda sam kod je sa ribarima, jačima, a kad sam došao 80 godina, ja sam najjači u Zagrebu mladić, i onda na ono veliko veslo škapa, znate, sa Niki Antonijom, ovo je bira. Pa po dan i noj se to veslalo, kornater, ma mriže, diže, to se radilo. A malo spava, ja sam malo spava. I ja kad meni kada na televiziji sluša, koji treba spavati. A ja sam kroz čita vrijeme nisam par sati spava. Šta sam par zanima spava? A šta je žena je stvorena da bude voljena? To je sve to ne to. Bravo. Ne, prije nešto. Dobro se li ruke. Pravilno, jel? Malo već.